Na dečijem utičkom takmičenju Srbija u ritmu Evrope, koje su podržali ambasadori Evrope i Evropske unije, učestvovaće i deca iz Kragujevca. Na inicijativu ambasadora Kipra, mladi Kragujevčani pevaće pesme na grčkom jeziku i svojim nastupom predstavljati Kipar. Veoma mi je drago što mogu da učestvujem u saradnji sa gradom Kragujevcem, kroz koji sam prolazio više puta, zahvaljujući svojim kolegama iz Ritma Evrope, gospodinom Karadarevićem i Maketićem, i zajedno ćemo sprovesti ovu inicijativu i ovu manifestaciju u Kragujevcu, koji je veoma važan istorijski grad. Lepo je za našu dečicu što će imati prilike da se upoznaju sa kiparskom kulturom, a to što su nas izabrali samo su nam nametnuli još jednu obavezu, jer mi sad moramo da branimo boje Kipra na tom takmičenju. Mislim da ćemo da učinit ćemo zapravo sve što možemo da se stvarno nađemo na tom pobedičkom postolju, a ta dečica će onda moći da posete Kipar i da stvarno na pravi način upoznaju Kipar, da vide svoje vršnjake na Kipru, kako oni žive, čime se bave, kako pevaju, kako učestvuju u svom društvenom životu. Mislim da je jako lepa inicijativa i nije bilo šanse, nije bilo mogućnosti da izbegnemo ovakav jedan program, prosto bi bili nepravedni prema našoj dečici da nismo ušli u organizaciju. Deca iz 23 grada i opštine iz Srbije pevaće na jezicima Evrope i predstavljati ambasade evropskih zemalja, a sa njima će u narednom periodu raditi edukatori ovog programa. Deca grada Kragujevca će predstavljati Republiku Kipar u živom televizijskom prenosu. Mi ćemo slati ekipe da ih vežbaju 6 meseci ovde i jedna velika zahvalnost gradu Kragujevcu i bratskom Kipru. Ja kao direktor programa Srbije u ritmu Evrope želim sreću deci grada Kragujevca. Ukoliko grad Kragujevac pobedi, sledeće godine se vidimo ovde uživo iz grada Kragujevca. Boga mi i put onda na Kipar i mnogo lepih stvari. Mi se nadamo jednom lepom rezultatu i čini mi se da je ovaj program zapravo oslikava duh nekih prošlih vremena kada su se naša deca borila ne samo svojim talentom, već i stečenim znanjem, kao i ambicioznošću da predstave u najboljem svetlu i svoju školu i svoj grad. Na prijemu u Skupštini grada, gradonačelnik Kragujevca i direktor manifestacije Srbije u ritmu Evrope potpisali su protokol o saradnji, a gosti su upoznati sa istorijom našeg grada, kao i sa planovima koje lokalna samouprava ima za naredni period. Uvek činimo, kad god imamo priliku, da ponudimo grad Kragujevac u svakom smislu, da pre svega investitorima, potencijalnim privrednicima koji žele da ulažu, da se pojave ovde u Kragujevcu. Svakako razgovarali smo o turizmu, pričali smo o tome kako ljudi koji dolaze sa Kipra u Srbiju obavezno dolaze da vide i Kragujevac zbog dobrih veza koje postoje između ambasade i lokalnih turističkih agencija. Tako da, eto, koristimo svaku priliku, naravno. Učešćem na ovom popularnom dečijem festivalu, koji je osmišljen u skladu sa Evropskom poveljom o učešću mladih u životu na opštinskom i regionalnom nivou, Kragujevac svakako doprinosi promociji grada i potencijala mladih.